Ja sam tebe želeo da zovem iz drugih razloga, da te pitam šta se desilo, ne sa jedinstvom samo i nazivom, već i sa tobom, s obzirom da si ti neko ko je tu započeo, bacio seme. Aj mi kaže nekoliko rečenica, da li si ljut ili nisi ljut, da li si razočaran, nisi razočaran. Budi iskren. Nisam ni ljut ni razočaran, jednostavno tako je moralo da bude. Ja sam podneo ostavku posle spadanja. A šta je moralo da bude? Uzeo sam mlađu grupu. A ko je rekao Radnički, a najviše Jedinstvo? To, u to ne ulazim, mogu da pričam o fudbalu samo. Dobro. Dobro, ajde pričam o fudbalu. Ono što ja sam skoro pitao šta je sa ovim terenom. Pitao sam šta je sa Svetlibo. Pitao sam ona utakmica u pola šest, to je bilo 200 stepeni, zašto od pola osam ovde ne igrano po hladovini, rekli su slaba su svetla, ti si ispred sportskog centra koordinator. Tako. Dakle, ti vodiš računa ko će kada trenira, raspored je kod tebe, pretpostavljam da je tako. Tako. Ajmo malo o tome mi kaže, oko uslova, bilo je rečeno će biti i slučajnice neke ili neće biti, šta je sa svetlima, ko kad ima pravo da trenira ovde, da li ovde mogu da se igraju i neke utakmice, jer ima dimenzije za utakmice. Tako, je dobra vest je što smo dobili ovaj stadion. Kako ne, to je svaka čas i vest deceni. I tako i sportskom centru i svima koji su pomogli i koji su izašli u susret da se napravi. I sami vidite ovu decu, sretna su. Jedva smo čekali da se otvori. Danas je, čekali smo upotrebnu dozvolu. Ja sam ispred sportskog centra dobio da koordiniram s klubovima, da napravimo neki raspored, da se zna red, tako da je. To bude sve normalno i da postoji neka kolegijalnost. Je ključ kod tebe? Ključ je kod ljudi koji su tu na održavanju. Tu su Alen i Nataša koji koordiniraju s klubovima. Ja sam napravio jedan raspored, koji klubovi su svi dobili raspored. Počeo Radnički, Pirot, sve selekcije, Jedinstvo, Senjak, Tanasko Rajić, to su sve zonaške ekipe, onda privatna škola Libero i klub malog futbala i ženski futbal je dobio. Dobro, ovi privatni, da li plaće? Ne plaće, u Pirotu niko ne plaća termine. To je neka, to je sportski centar omogućio i to je mnogo. A hala? Mislim da se ne plaća ni to. Dobro. To je velika stvar koju sportski centar radi za Pirot. Da, kaži mi... I za pirotski sport. Naravno. Naravno. Što se tiče utakmice, da li mogu klubovi neki da prijave, da registruju, da igraju ovde? Trenutno utakmice ne mogu da se igraju zbog nekih stvari koji, to su, koliko sam ja razumio i upoznat sam s tim, treba da imamo klupe za rezervne igrače i za delegata koje će u toku, nadam se, do kraja godine da se srede i da se reše preko sportskog centra. Što se tiče terena, teren je izvanredno napravljen i dimenzije fenomenalno, vidite. Teren koliko su dimenzije? 100 metara, 64 metara širina, mogu da se igraju utakmice saveznog ranga, mogu da igraju petlici, pioniri, znači od početka do kraja. Kad se upotrebljava, od koliko do koliko se koristi? Teren se koristi od 9 ujutru do trenutno do 8 uveče, dok se vidi, što bi rekli, jer u toku je proces. To se radi preko distribucije, treba da srede reflektore, u tom smo procesu. Nadam se da ćemo do kraja raspusta, odnosno do početka školske godine, da dobijemo reflektore, da bi mogli klubovi da skupe decu sve na kup posle škole i da izađu i da treniramo svi zajedno. Odlično. To je jedan cilj. Dovoljno je za sad, neka hvala ti je puno. Sa srećom. Hvala i vama.